nađe malo sante da mi bacamo, da se gura, da se možemo s njime sankati. Ko skija? Mama upala. Joj. Mama upala. Upala mama u snijeg. Pa nemoj plakat, pa tetka će ti obući. Nemoj tu upašeš. Sad ti je tetka. Tata! Evo, ovo sam te obući. Ko skija? Možeš, hajde. Evo ga, obukla sam. Hajde, gurni se. O,